Thank you.
Що работите? Маглишете се. Има број ове здрави. Има број. И што пише? Игласка цеста 93. Јел? А ме и требаше да шест. Три сата. Три сата. Словеничко хода. Холандско боље звучи. Слушали се пакетом, можда престигнеш. Коча прве категорије. Па видиш, па јест. Имају исти планирашки дамо. Joška, jesi ustala sa osmehom? Jes. Hoćemo da penjemo? Da, ono tamo. Ono tamo, ko je? Ovo ovde. Hoćemo odmah ili sad? Tu. Hoćemo odmah ili sad? Evo da se presvučem ja. Ajde. Ne bi baš u ovo. U kupaći kostim? Da se paziš dobro. Penjač? E, da se vidi ovo gore. Kupujete. Ti imaš pravi, da. Čak, tako. To je knjižica, ali da gore ima. Da se uvidi. Ostavi to. Dejo, tomo. Ti sa mnom? Ja sam s tobom. A ti? Ja nisam. Nisam. Sa tobom baš. To ćete napraviti. Brini o broju. Žene, znači. Inače je odlično, fantastično. Svaka čast samo napred, vidimo se, čujemo se kasnije, javi se kad si priveruh ili tako nešto, važi, čao. Evo i kamera snima dok ja pričam sa tobom. Čućeš se, kao da si ovde. Thank you.
ne stane sva. Da, dok ti mi je davde jedno. Ajde, ti ćeš davde. Ti ćeš davde, ja ću. Pero? Sivete. E, sve, kukaj ti mene. Pogledaj kako oblak tutni sada se trate. Magla. Što jede ovo? Koja? Bunđita? Ovo. Bunđita? Mmm. Što je otrveno u bunđiti? Prvo daj se. Da, žila je, žila u sobi dok smo bili. Da, žila, i ona se, ona krenemo plete koje. Dobro. Evo da sedem u zavoj tri dvije. On primenio taktiku, ovako nemojte nikada. Nije napomenuo, tako da... Ne smije se, nema ovoga, nema ovoga. Ništa. Tamo be, viš? Kako reče? Viš od mene be. Što? Beži bre, stu kameru bre. Što radiš, jedeš, ne jedeš? Da me prepozna bre. Još ka, jesi nakačen? Ne.
Dome, slatki dome, tu je na 300 metara odavde dom. Stigli smo, sišli smo u bezbedno. Evo, Pera radi sklekove, malo mu je bilo, ajde skokni još jednom gore na triglav. Dohvatili su se snega i stižemo u dom. Ne, ne tamo da idete, ej, ne dalje, ovamo beži. Doma. Ovar je, ovar. Vlado, da te vidimo. Strpljivo čeka. Strpljivo čeka, nema da fali. Mora sve na broju, da nemamo veliki rastur. Svi su na broju. Tu je i dom. I on je na broju. Tata, pazi, snimaj. Ješka, šta jedeš? Jednu lončnicu. Bravo. Zelenjavo. Bez mesa. Brez. Brez. Brez meso. Mesa. Ode? Ako neću, odo ja sam. Doviđenja. Srećan put. Samo pravo. Nećeš preko vrha? Grazie a tutti.
tri, vidi, evo ga veliki, evo veliki, vidi, vidi. Vrmot, bre. Ja vidi, kako zlat. Dabar, dabar, ovdje nema vodalci. Dabar. Do terasije dođem da vidim onda tu da napravim, onda posle tako znam koliko ima. Znači imamo kilo na koji ovdje sam kutu dole i ima posle kilo na koji ovdje sam kutu dole. A vidi, ovaj put sigurno postoji. S ove strane, gore malo. Nego... ne. Za pauzu, umorno, dugo smo išli. Nije nama baš neophodno da bude rampa. E, tako da ostane sada. Mnogo ti lepo. Nema da tu je neko. Srce mi nemo. Tako. To, to, to. Evo ovaj da snimaš. Mislim da je grupa bila jako dobra, pedantna, mlada, meni je posebno drago po vođi koji je uspio za 38 planinara i izvede gore na vrh bezbedno. I to mi je nagrada za sve ovo što radimo.